Iako me pitate da opišem auto samo jednoj jednoj reči, to je reč divlji, potpuno divlji. I da vidimo koliko je stvarno brz. Idemo! Pun gas prema S-krivini. Sada smo već na 160, kočenje. U trkačkom automobilu uvek ima posla i nikad nije kraj. Mi kuplom koristimo isključivo samo na samom startu. Emisija Sat, nedelja, na prvom programu RTS-a.